ćeš da pridaš pozdrav tvojim Ne treba. stranačkim kolegama. Kolegama mogu, ali nikom ne predajem Ne, pozdrav. stranačkim kolegama. S nikim se ne pozdravljam. Ako Samo niste učio znali, da Deki je jedan od drugačije. osnivača Srpske napredne stranke, a ovaj Deki je jedan od DS-a. I sada Davaj, u sine. mestu. Op. Kažem dosta, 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 kažem svega mi je dosta tebi, kažem pričam stara, ovde sada glupo skara, junak želi da se proda, znate dobro sve je moda, hajde kao.